Desanka Maksimović, za one koji ne umiru na vreme. Za duševno stanje kao od pre pola veka. Za čoveka koji voli starinske ljubavne pesme. Za one koji se prohujalog drže, koji pišu kako se pisati ne sme. Za ljude koji ne umeju da idu brže, koji zaostaju bar pola koraka, za one koji ne umiru na vreme, koji boluju od osvrta i rastanaka, za one koji ne pale i ne žare, za stare podvige i za slave stare, za one čiji je zavičaj na obalama prošlosti osto, za njihovo gorko sećanja zadovoljstvo, za one koji ugašena sunca brane, koji se sećaju snegova od lane, tražim pomilovanje.